Ljudi, ovdje Lara. Danas ću sa Aleksandrom da snimam food haul. Nju znate iz prvog kanala. Sad sa njom sam snimala What's the Hand Challenge i Friend Tag. Da, tako da danas smo kupili neke, evo sad piše kod nikad nismo probale. Kupila smo ih u Aromi i u Sokošarku. Da. Pa ćemo danas da probamo i... Hajde da počnemo Ovako, prva stvar je ovaj Evo sad ćemo Max počnemo. chips sa paprikom. Da vam pokušam. Vidite tu imamo 10 stvari. Da, to smo zaboravila da kažemo. Tako da ovako, prvi je ovaj Max paprika chips. Evo, mute, tako da sam imao smutila. Ok, u isto vreme. Vidite kako je crven, vjerovatno je užasno ljut. Ok, 3, 4, sad. Lepio. Da, nije loš. Ima neku dobru aromu. Da, posle toga je nekako malo ljutkost, ali uopšte nije ono strašno. Ne stvarno, ovaj čips nije ljut, ima neku lepu aromu. Meni se sviđa. Sljedeće je... Dobro, ajde prvo ćemo slanano pa ćemo onda slatko da ne bi mešali. Jako stvarno volim tu kombinaciju. Dobro, sljedeće je chips uz pizza. Izgleda ovako. I on ima naranđastu, da možem ti Da. završi pizza. Ok, treća sada. To mi ne sviđa. Meni se sviđa. Ne znam, Nekako ima slab ukus, ali je lep. meni... Kako da vam kažem, ima previše ukus na paradajz, meni iskreno. Ima nekako... Meni se sviđa. Ima nekako slabi ukus, ne znam. Ok, sljedeća stvar. Ovaj tortilla chips. Ovo je od sira. Daj nešto listi. Ja sam probala neki ovako, ali nije ovaj chips, nije ova vrsta i to. Tako da... Zašto su svi narančasti? Nije mi jasno. Meni je ovo onako. Zagrizati osjeća se ukus, ali posle ne baš. Prvo kad se zagrize imala sam neki ukus sladoleda, kako da vam kažem. Onako. Ne znam. Onako. Onako je. Okej. Potom, kad uzmete već drugi, treći nekako je bolje. Izvadila sam. Da je? Sljedeća stvar je ovaj flipster. Kako ja vidim isto kao nešto ovako tanak sirupa, ne znam ja. Ovaj flipster, nikad ga nismo probali. Ja inače ne volim ovu firmu, mislim ne volim ukus, ne znam zašto, ali nećemo uzeti ga ne volim. Dobro, ovaj nije naravno da slop. Da, Bogu hvala. A, ovaj je sa goveđom šunkom. To smo tek sad provalile. Pa da, meni uopšte nije loš. Onako nije baš nešto, ali lepio. Da. E sad, ostale su nam svaki stvari imamo... Ne, ima još 1 slana, pardon. Da. Imamo 5 slanih, 5 slatkih. Good bites. I ove s paprikom, tako da mislim da je ljuta, ne znam. Da, te kikiriki sa aromom paprike, tako nešto. Da, nice. Možda bude lijepa, možda bude i stvarno grozno. Da. Nismo još sigurne. Dobro, i ovo je naranđasto. Da. A sve je narančasto. Okej, 3, 4, sad. 3, 4, sad. Ovo mi se ne sviđa, zato što se osjeća kikiriki i paprika, ja to ne volim. Meni je okej. Onako, ali je okej. Šta recam? Da. Okej. Meni je okej ovaj chips.
sad su nam ostale samo slatke stvari. Ajmo prvo čokoladice. Ajmo, prvo ćemo ovo sa rižom. Prvo ćemo, znači, ovo sa rižom. Riz. Ja u stvari nikad nisam ni vidjela kamo li probala. Da, ni ja. Neko nacrta na pamet, ne znam. Pirinačni bar sa kakao prijavom. Meni zvuči lepo, ja volim te sa rižom. Ja baš nisam sigurna. Ja sam jela samo onu čokoladu sa rižom, tako da ne znam kako Ja volim. A vidite, ovo nema riže na sebi, mislim, na vrhu. Unutra jaran. Pa znam. Polovina pola. Ok, ovo je čudno, izgleda kao neka pena. Da, kao oni stiropor. Ja. Haha. Ima ukus siropara. Ok. Ja ovo majke, ovo ima ukus siropara. Onako nema ukus uopšte, ali tako je bez veze. Meni se ovo stvarno ne sviđa. Ovo je bukvalno ukus siropara. Nije ništa, košta 10 dinara. 16. 16 dinara. Meni se ovo uopšte ne sviđa. A sljedeće? Nula, ono, thumbs up. A sljedeći je ovi svit sa jagodom. Ja sam probala svitu. Ja Ali nisam volim sa svit, jagodom. ali nisam ovaj. E da, evo ovdje imamo još jedan svit sa pomarančom. Sa pomarančom i jagodom nisam još probala. Sad ćemo. Ja mislim da sam probala. A ne, nisam. Ja sam samo onaj običan, samo to je volim. Ja. Volim plavi, zelen, ne znam, tako. Kao običan svit izgleda. O, vidite, i pa dobro, barem ima jagode za razliku od drugih čokolada. Da. Kaže da je s jagodom, ali nema jagode. Ok, 3, daj 3 sad. Ovo je dobro. Onako, ja već volim to. Baš je lijepo, mogu Da, lepo. ima baš dobar ukus jagode, mislim. Dobro. Ne znam baš kesu. osobe. Dobro. Sljedeći je svit sa pomoranđom. Ja. Stvarno. Čekaj, samo prebolavi pekao. Tak, imam baš dosta pomoranđa nekako. Da. Ima ukus skoro od pomoranđe. A dobro, meni sviđa. Baš ima ukus pomoranđa. Mislim, Da, baš je lepo ono. mislim ona ima ukus kore, nekako, mislim meni, ali okej. Meni se sviđa. Ja volim to s pomoranđom. Ok, šta sljedeće? Mi imamo još dvije stvari. To je ova za čokoladica. I zadnje stvari su neke bombone. Ovo sad ću vam pokažem. Ovo je kao neka... Kao napolitanka. Da, napolitanka. Ovdje je suvo. Suvo je lepljivo. Meni se ne sviđa. Ukus i nije tako loša, ne sviđa. Ovo je tako lepljivo. Zadnje su ove Real nove gumene bombone. Imaju ukus Jagode. Ja imamo s jagodom. Jako. Meni to proba. Ovo će malo potreti. Evo ga. Evo. Vidiš to kako Baš izgledaju? miriše jagode, ali na... Nekako se čine. Okej. Ovako. Okej su. Ozbiljno, okej su onako, kao da imaju nešto unutra. Tvrdi su nekako za gumene bombone, ali su okej. Unutra kao da imaju neki preliv, ne znam ja. Da. To. Evo dakle, od slanog meni se najviše sviđa I ovo meni. To nam se najviše sviđa. ovo nam Od se- slatkog nam se najviše sviđa svit od jagode. Najmanje od slatkog nam sviđa ovo driže. A najmanje ovaj... Lari, a meni tortilja od sira. Da. Stvarno mi se ne sviđa. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidao. Ne, gde je ona? Njoj drugom. Stvarno njoj se ovo Da, najviše to mi se svidao. najmanje sviđa. Nadam se da vam se video svidao. Ako vam se video, obavezno ga lajkujte, komentarišite, šerite, subscribe. Ćao! Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!